Ova pesma, moja malenkost Zorica Jakovljević. Laku vam noć, dragi moji, krevet me zove u neke nove, valjda lepše snove. Slatke ili snane, znaću kada svane. Čuda neki krevet, još plače i viče za mnom. Polazi, šta čekaš tu? Sedi, lezi, ustani, trenira me, dosadno mu valjda samom. Jastuk se sa njim udružio, stalno me progoni, neće da me pusti. Kaže, nema nikoga da se na njega nasloni ili makar svoju glavu spusti. Ništa me ne pitajte. Kada ovo čitate, pomislit ćete da možda sanjate, ali nije san. Moj jastuk i krevet jedan na drugog mnogo liče, a deo su moje šašave priče. Ja sada odoh u carstvo snova, da se odmorim od cvrkutanja i dnevnog skakutanja. Duša i telo traže odmor. A pred vama je noć nova. Vama ostaje da mi se pridružite ili čitanje produžite, pa se velenjacima, ruku pod ruku, pronađete neku mirnu luku i zaspite na mekom belom oblaku. Laku noć.